Jao, sine, bit će moj bajica tu. To mi sine rti grbina kad vode ršnica. Baš ne mogu više da žene prihvatim. završile se da radi. Aha, da izlomimo Da večeraju. Kam onu kesu moju? Da izlomimo pogaču. Jao, ljubile baba da vedi. Kam butinja žabo. Aha. Jao, acine. Jao, Bože mi mnogo krasno bilo bajico kad smo izlomili pogaču. Aj, cine. Tako kako se prelomi vam pogača, tako da se prelomi moja grbina na bolje, da me više ne boli. Jao, aj cine. Polako mre, jao, hele. Sastaj mre, jao. Polako mre, jao, hele. Jao, šturna mu grebina, stalala se ja u propasti. Jao, ču. La se nagradi. Ne došao mu ovakav dan više. Ne. Jao, Bog te nobio da budu. Ova pijan. Malke. Ajdemo. Darači, babo, darači. Darači me, ja sam ukrstila očima. Ustalo ti daračen, ja više ne vidim ništa, zri mi pred očima ništa. Jala se upropasti, šturna mu grebina ostala da Bog. Ne došao mu ovakav dan više.